U prve tri godine organizovali smo takođe dva bala, humanitarna, dobrotvorna. Svaki je imao svoj moto, kao što i svaka Rotary godina ima svoj moto pod kojim radi, pa su sredstva prikupljena dobrotvornim, u toj dobrotvornoj akciji, na prvom balu bila upućena i usmerena ka bolesnoj deci Pirota i to je bilo vreme 2006. 7. i 2007. 8. godine kada je još uvek bilo odjeka krize, ekonomske krize i ratne krize koju smo prošli i proživjeli i kada roditelji nisu imali para da plate diagnostičke procedure za decu, nažalost bolesnu od vrlo ozbiljnih bolesti kakve su tumori na mozgu ili slično. Tako da smo taj novac uz pomoć dobrotvora, odnosno ljudi koji su dolazili, došli na bal i uložili svoju energiju, svoju dobru volju i svoje sredstva i naša sredstva usmerili ka bolesnoj deci Pirota. Drugi bal je bio takođe mesto gde se prikupila dobrotvorna sredstva usmerena na talente Pirota. Tako da, eto, tu smo negde ostavili neki trag. Mi smo u prilici da dobijamo od drugih Rotary klubova iz Evrope ili širom sveta donacije, različite vrste, pa smo u prvim godinama, recimo, iz Clermont-Ferrana, iz Francuske, dobili dva konvoja pomoći sa invalidskim kolicima, tako da smo podelili 9 invalidskih kolica u toj prvoj godini, ljudima koji nisu u stanju da ih kupe, a žive u takvom stanju sa takvom sudbinom u našem okruženju. Sanitetski materijal, knjige, igračke za vrtiće, sve ono što su mogli da nam ponude bratski klubovi, ovog puta iz Clermont-Ferrana. Imali smo donacije vrlo u skorije vreme pogotovo prilično skupih aparata koje smo donirali u glavnom zdravstvenom centru, u stvari laboratoriji Doma zdravlja. Donirali smo takođe dečijem odeljenju u bolnici određene aparate. Jedan izuzetno savremeni EKG aparat onkološkom odeljenju u Pirotske bolnice. Ja bih se malo osvrnula na jednu aktivnost koja se ticala takođe nekih nesrećnih i teških životnih okolnosti dece koja su ostala bez roditelja bez oba roditelja na pirotskoj teritoriji, gde smo opet usmerili svoje snage i pomogli toj dečici da se snađu bez roditelja u prvom momentu. To su sada već odrasli ljudi i jako je lepo videti i doživeti da te sretnu ili pozovu i kažu da su divno, da se dobro osjećaju, da je njihov život sada u njihovim rukama i da smo bili od pomoći u tom trenutku.